Unutar planete Zemlje postoji fantastični izgubljeni svet. U tom svetu žive ratnici koji jašu na paucima i hrabro se bore protiv zla. Kada zlikovci napadnu, čuje se glas: pozivam sve Spider Rajdere! Unutrašnji svet. Duboko u zemlji postoji jedan svet potpuno različit od našeg. Podzemni svet nepoznat čovečanstvu. O, strava! Deda je uvek pričao o tom mestu dok je bio živ. Svi su se smejali i govorili da izmišlja, ali ja sam mu uvek verovao. Toliko sam mu verovao da sam prešao ovaj veliki put. I zato ću ga naći. Idemo! Ha! Čitajući dedin tajni dnevnik, saznao sam da je on otkrio vrata negde unutar ove piramide. Vrata koja vode pravo u unutrašnji svet. Slepi miševi. Ne može to mene uplašiti. Nemoguće. Nije valjda ovo ćorsokak. Do tančina sam pratio dedina uputstva. Moraju biti ovde negde. Ima li koga? Ne možeš se sakriti od mene. Ovde? Ne. Bolje da se suočim sa činjenicom da tih vrata nema. Ne razmišljaj tako. Kao što je deda uvek govorio, nemoj nikada da odustaješ. Nemoj da odustaješ. Onda bi skočio i rekao: moć pauka! Wow! O, da! To! Našao sam ih! Ništa me neće zaustaviti da pronađem taj unutrašnji svet! Pauk! Wow! Znaš, nisam te se uplašio. Šta? Šta je ovo? Kako? Šta se ovde dešava? Sve se ruši!
Ne, princezu Iskrice. Senka nekog zemljana je prešla preko mog kristala. To je znak velikog zla koje dolazi. Pa šta? Veliko zlo je davno, davno stiglo u naše kraljevstvo. I tu se naselilo. Znači, ljudsko biće je dospelo u unutrašnji svet. Vidi, vidi. U proročištu je još uvek ostalo malo snage. Za sada. Ja sam na polju, a sunce je tako veliko. Šta se desilo? Gde sam? Ne mogu da se setim. Pa gde god da sam, baš je čudno. Ne shvatam. Posljednje čega se sećam je da sam pokušavao da izađem iz piramide. Tražio sam unutrašnji svet. Venero, ja se nalazim na obodu šume. Jesi li sigurno da su insektidi ovde uočeni? Sigurna sam. Informacija je pouzdana. Ulazim. Nemoj da se izlažeš opasnosti korona. Ne brini. Biću dobro. Čudno. Ludo drveće. Jao! Kako je ovo mesto? Još jedan pauk, a? Ovoga puta neće moći, ortak. Ne može mene da uplaši jedan mali pauk. Insektid. Moj si. Sagni se! Hej! Stranac sa okovima. Ne mrdaj. Čekaj, nemoj da bežiš. Vrati se. Ne mogu da verujem. Ti okovi. Taj dečak je Spider Rider. Ovo mesto je užasno čudno. Hoću da se vratim kući. Delovala je normalno. Pitam se ko je ona. Trebalo je da pokušam da porazgovaram s njom. Da budem cool. Kakva moć pauka. Da nije ovoliko jezivo, ostao bih malo ovde. Ma daj, opušteno. Ovde nema... Pauk! O Bože! Pauk! Umakao sam mu. Hej, evo
ti, pauče! Da, moj si! Nisi moj? Zar ti ne znaš za šalu? Razmisli, šta bi deda rekao na ovo? Rekao bi... Moć pauka! Počelo je. To svetlo može da znači samo jedno. Baš zanimljivo. Pauk i zemljanin. Ojoj. Smeste obavestite gospodara Bogomoljku. Pojavio se novi Spider Rider. Ali ja ću ih saseći u korenu. Spremite se za bitku! Dalje nećeš moći, zemljane. Šta? Odakle ti okov? Nemoguće. Paukovi koji govore. Sad sam zvanično prestravljen. Čekaj! Zašto me juriš? Puzavi insektu! Doneo si nevolju, zemljane. U stvari, nevolja je dovela mene. Klinac, prestani da se glupiraš i reci mi, gde si ukrao okov? Prvo, ja nisam klinac u redu i zovem se Hunter Steel. Upamti to. Odgovori na pitanje. Nisam ga ukrao, samo se pričvrstilo za mene. Nemoguće. Samo veliki ratnici su odabrani da nose okov. To nije dečija igračka. Rekao sam ti da nisam dete. A sad je red da ti odgovoriš na pitanje. Gde sam ja uopšte? Ova litica je na jugozapadnom vrhu kraljevstva Arakna. Izvini, a gde je to? U unutrašnjem svetu. Svi znaju za kraljevstvo Arakna. Unutrašnji svet. Znači sve je ovo u dubini zemlje. Ne mogu da verujem da o tome pričamo. To! Uspeo sam, deko! Pronašao sam ulaz. Našao sam unutrašnji svet. Jesi li ti to mene nazvao deko, zemljane? Šta je to, zemljan? To su biće iz spoljašnjeg sveta. Ti si iz spoljnjeg sveta, zar ne? Tako je, pauče. Ako je ovo unutrašnji svet, ja sam definitivno iz spoljašnjeg. Loš predznak. Kažu da će zemljan biti nagoveštaj katastrofe ovog sveta. Hej, to nisam ja. Sigurno su mislili na nekog drugog zemljana. Ja ne smem da rizikujem. Odbij! Ja se nikada ne povlačim. Možemo li da razgovaramo? Moja zakleta dužnost kao pauka ratnika je da odstranim svakog ko donosi zlo u unutrašnji svet. U ovom slučaju, tebe. Ej, mrežasti, opusti se malo. Zar niste savršen par? Šta je bilo? Svađate se? O, kako je to tužno. Ovo je sigurno san. To nije san. Ko je ova buba? Insektidi, vojnici iz države insektida, jako su zli. Sredit ćemo mi njih. Precenjuješ se. Ahahaha, Spider Rider i njegov konjić. To će biti savršen poklon. Za našeg velikog vođu. Ali sam siguran da neće zameriti ako se prvo ja i moje vojska malo zabavimo vama. Prvo, ja nisam njegov konjić, a drugo, koja vojska? Moćna legija Bogomoljke, naravno. Napadajte! Neće mene niko jahati bez dozvola. Neće ti smetati ako se ja provozam. Zapravo hoće, zemljane. E pa sad sam ti zapao ja. Jer dugačak put je dole pred nama. Super! Letimo! Poradi malo na skletanju, važi? Imaš sreće da te nisam ispustio. Vreme je za mrežu.
prestanite da visite! Ustanite i borite se! To, pobedili smo ih! Kako to misliš mi? Šališ se, pa mi smo razbili tu Ti bubu. nisi ništa uradio, zemljane. Mala si ti prepotentan. Ako ste pobedili u toj maloj borbi, ne znači da ste dobili bitku. Ma nemoj! Poznajte mog ljubimca, moćnog snjeskavca! Pre nego što se dan završi, ješćete prašinu sa patosa u čeljustima mog snjeskavca. Smrvi! Drugi put, sklanjaj se od mene. Malo mi se vozi! Kako se usuđuješ, pokvareni pauče? Fenomenalno! Samo budale me mogu podceniti. Šta je on to smislio? Hej, to nije fair! Pobedili smo! Utovi to već jednom, zemljane. Nije mi, već ja. Još uvek niste pobedili. Veliki pauk ratnik je u našoj milosti. Dokrajči ga! Stani! Ne budi lud, zemljane. Ne možeš u koštac sa smrtonosnom mašinom. Nema šanse, ortak. Ti si možda jedan odvratni pauk, ali imam osjećaj da si mi ti jedina šansa. Uz tebe sam. Jel tako, deda? Nikad ne odustaj. Rekao sam, sklanjaj se odatle. Dođi i nateraj me, pauče. Kako je ovo dirljivo! Dečak i njegov pauk zajedno, do kraja! Odustani, smrdi bubo, gotov si. Ha! Ti ćeš se boriti sa mnom? Nego šta? Borit ću se pomoću moći pauka. Ja nikad ne odustajem. Wow! Spider Rider? Baš se dobro osjećam. Povuci se ili ćeš biti poražen. Nije dobro! Brzo napadajte! Idemo u vožnju. Ne! Hajde da mu prekratimo muke. Važi! Vidi ovo! Moć pauka! Mene? Pobedilo dete! Ja nisam dete! Baš dobro sletanje. Neverovatno. Telo mi je dobilo oklop. Možda postoji razlog što te je okovo odabrao, zemljane. Dede je bio u pravu. Nikada ne odustaje, partneru. Kako to misliš, partneru? Znači, pojavio se novi Spider Rider i okusio prvu pobedu. Ma koliko Spider Ridera da se pojavi, ne mogu da nadmaše insektid vojsku. Prepustite to nama, vođo. Velika četvorka će se pobrinuti za novog Spider Ridera. I? Kako da se vratimo u normalu? Ne znam. Ma sigurno znaš. Ne znam. Koji je tvoj problem? Ti si moj problem, zemljane. Ja se zovem Hunter Steel. U slučaju da nisi primetio, spasao sam te, jasno? Našla sam te. O, vau. Puno si borbenoj moći i pronašao si svog pauka. Za to je potrebno puno vremena. Znam te. Za malo da me upucaš u šumi. Morala sam da zaustavim bubu. Izvini, ali nikada nisam videla Spider Ridera poput tebe. Spider Rider? Šta je to? Šta? Pa oboje smo Spider Rideri. To se vidi po okovima. Samo veliki ratnici ih mogu nositi, zar ne? Znači, ja sam Spider Rider.
tek sad sam shvatio. Pa ja sam superheroj. Ovo mesto je baš onako kako mi je deka opisao. Moć pauka. Šta je tako smešno?